izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dragi naši, dobrodošli u scenu. Tokom proteklog vikenda muzička zvezda Aleksandra Prijović podigla je Novi Sad na noge i srušila sve tabue o mirnim lalama. Novosadski Spens 3 dana za redom bio je ispunjen do poslednjeg mesta, a pevačica nije krila sreću. Da je Teja Tairović surovi profesionalac, dokazala je nastupom u Parizu, gde je nastupala sa povređenom rukom. Slavica Ćukteraš bije veliku životnu bitku za starateljstvo nad ćerkom, a nama je otvorila dušu. Ni ovog ponedeljka neće izostati naša stalna rubrika sa Beogradskog aerodroma. Zato ostanite uz nas. Ovacije za Aleksandru Prijović u Spensu. Teja Tairović iz Pariza pravo pred naše kamere. Slavica Ćukteraš vodi borbu za starateljstvo. I ovog vikenda na aerodromu gužva. Sahranjena Slađana Milošević. Još 3 spektakularna koncerta za pamćenje su iza Aleksandre Prijović. Novi Sad definitivno zauzima posebno mesto u pevačicinom srcu. Svojim hitovima atmosferu je u Spensu dovela do usijanja, a u tome su joj pomogle i njene kolege, koje su ovoga puta bili gosti. Barbara Bobak oduševila je Aleksandru neobičnim poklonom, ali i priznala da je imala ogromnu tremu pred izlazak, a Dara Bubamara u svom gradu dočekana je ovacijama. Aleksandra Prijović osvojila je konačno i Novi Sad. Za Novosađane od uvek važi epitet da su mirni, ali čini se da je na koncertima bilo energičnije nego ikad. Ma kako mirni, videli ste večeras. Bilo je... Ja ne mogu da opišem. Na svom prvom koncertu ugostila je Novosađanku Barbaru Bobak. Kada je ona izašla, okrenulo se sve naopako. Znači, bukvalno kad je žena izašla, nastaje haos. Deluje da je ovo jedan lep početak novog prijateljstva. Ona je devojka jako, onako, posebna je, moram da kažem. Danas smo sedele, bile na ručku, oduševila me je. Ja nju nisam upoznala i želela sam da ju poznam što pre, jer mi se činilo da je jako duhovita, da je super lik i danas sam videla da je to zaista tako kako sam i osjećala. Barbara na koncert nije došla praznih ruku, već je pevačicu obradovala jednim neobičnim poklonom. Nisam znala, oduševila mi je. Čvarci, pivo, slanina. Znate šta, ja sve to toliko volim da jedem. Ja sam neko ko zaista uživa u hrani, ali uživam, sve volim. Nisam probirljiva i jako mi je žao što sam trenutno na ishrani, ali morat ću da probam ovo što je Barbara donela. Odmah po silasku Sabine razgovarali smo sa Barbarom kako bi čuli i njene utiske. Prvi put pred ovolikim auditorijumom, ja sam i prvi put kad sam pevala u Novom Sadu, u klubu sam imala tremu, sad sam isto imala jako veliku tremu. Evo kako je izgledao i njihov prvi susret. Aleksandra je divna, došla je na tonsku, mislim zvala me pre nego što će doći na tonsku, insistirala je da se vidimo i da se upoznamo i to je stvarno jako, jako lepo od nje, jer kao rekla mi je, bez veze mi je da se upoznajemo na bini, ajde da se vidimo i to bi onako stvarno prijalo mi je, zato što ispričale smo se, opustila me, čak smo i rakicu jednu zveknule, tako da je bilo super stvarno. Turneja od istoka do zapada traje već godinu dana i za ovo vreme Aleksandra je obišla gotovo sve veće gradove iz regiona. A u kom gradu bi volela da turneju i završi? Sve je krenulo iz Beograda. I kada bih morala da biram, završila bi kod turneju tamo gde sam i počela. Naredni koncert u Novosadskom Spensu nije bio ništa manje energičan od prvog. Hitovi su se ređali jedan za drugim, a onda je kao iznenađenje večeri izašla i Dara Bubamara, koju je publika pozdravila gromoglasnim ovacijama.
Zajedno su otpevale Darin veliki hit Ja neću da ga vidim. Dara se nekoliko puta zahvalila svojim sugrađanima na velikoj podršci koju godinama dobije od njih, a one su skandirali njeno ime. Pored Dare kao gost na koncertu pojavio se i Husein Alijević sa kojim je Aleksandra otpevala veliki hit Džeja Ramadanovskog Nedelja. Ni padovi i lomovi ne mogu da spreče Teu Tahirović da nastupa i zabavi svoju publiku. Sačekali smo je po povratku iz Pariza, a ona nam je do detalja opisala kako je pala, pa završila u hitnoj pomoći sa ozbiljnom povredom i sa gipsom na ruci. Još uvek je pod bolom, gips je skinula, ali i pored umora, osmeh je tu. Govorila nam je o novom albumu koji će kasniti i o zaljubljenosti, a svi detalji slede u nastavku. Iako je u Beograd sletala malo ispred ponoći, na licu Teje Tahirović ne vidi se umor. Povreda ruke još uvek nije sanirana. Vozač ju je strpljivo čekao, a ona nam je na aerodromu pričala kako je protekao koncert u Parizu. Bravo, dobroveče. Nisam, nešto sam malo odspavala, ali meni je najžalije što ne stignem da vidim grad. Konkretno Pariz ima mnogo što za videti, jel tako? Ali ja uglavnom od gradova vidim samo aerodrom, hotel i klub. Odmah smo primetili da na ruci više nema gips. Imala sam jedan crni rukav koji sam stavljala preko, prosto da se ne vidi da je gips, ružno je. Gips mi je skinut, tako da evo sad oporavljam se najviše zbog koncerta u Tuzli i moram da se oporavim jer imam tamo zahtevnije koreografije nego inače, a i zbog albuma. Imala je pomoć oko prtljaga, ali nama je delovalo da je ruka i dalje boli. Dobro je, nije strašno, malo, bolucka. Mislila je da povreda nije ozbiljna koliko se ispostavila da jeste, a opisala nam je i kako je pala na pločice. Kliznula sam se i pala sam svom težinom na ovako, sad ne mogu na ove ruce pokažem, ovako na šaku, na zglob. I napukao mi je zglob, ništa specijalno. I nakon pada odlučila da legne da odmori, ali ipak od odmora ništa. Pa nikog nisam zvala, legla sam da spavam. Mislila sam da nije ništa i legla sam da spavam, međutim probudili su me bolovi, tako da eto, tek negde oko 6-7 ujutru sam otišla u hitnu, ali do tada sam spavala. Još vam kaži da si samo otišla i u hitnu. Jesam. Ti si samostalno, tebi djeluje da pomoć ne treba nikad. Ja sam one man show. Sve sama radi. Radi sve sama, ali i tokom teških dana, pa i dana tokom kojih je pod bolom, od nastupa ne odustaje. Prosto sam čekala, pošto se to meni desilo dan pred koncert u Tesliću, i čekala sam da vidim da li će me jako boleti, da me neizdrživo bolelo, naravno ne bih rizikovala svoje zdravlje. Pošto je bol bio onako umeren, sa tabletama protiv bolova sam mogla najnormalnije da funkcionišem. Već drugi, treći dan sam mogla da pomeram prste, šaku, tako da okej, sve. Nije strašno toliko, mislim. Nije odustala ni od zahtevne koreografije, pa ju je izvela sa gipsom. Teško mi je bilo u smislu da me prosto onemogućava da se krećem i onda potrebne su mi obe ruke da nastupam, ali ne, sad šalu na stranu. Baš sam htjela sebi da dokažem, rekao, ajde da vidim da li možeš sa gipsom da održiš koncert onako kako treba. I baš sam sretna što sam uspela. Mama joj je najveća podrška i najteže joj je bilo njoj da saopšti za peh koji se desio. Mama je najteže to podnela, jako je bila zabrinuta, tako da ja sam se više plašila, joj, kako ću njoj da kažem, nego bilo šta drugo. Kaže da se svake godine pred album dogodi nešto loše, pa ovu povredu doživljava kao nešto dobro što se desilo da otera maler. Pa album će kasniti, mislim, negde i logično kad sam ja u pitanju da sve kasnim, pošto i ja kasnim, i ja sam moj kolega dragi, šef benda me zove vremenski entuzijasta, ja prosto nemam za mene vreme,
za mene je vreme potpuno lagano, tako da je i logično da album kasnije, ali sad šalu na stranu, zbog ove situacije prosto sam sve morala da pomerim, odložim, tako da, ali mislim da će biti vredno čekanje. Adelo je nam i da traži muškarca koji će biti vredan njenog čekanja, onog pravog. Bitno je biti zaljubljen u sebe. Ne u onom narcisoidnom smislu, nego neka zdrava zaljubljenost u sebe i da imate dobru vezu sa sobom i da to ostvarite, onda vam je sve drugo mnogo, mnogo lakše. Bure u životima estradnih ličnosti ovih dana ne jenjavaju. Slavica Ćukteraš prvi put je u jeku borbe za starateljstvo ekskluzivno govorila za Blic televiziju. I pored najvećih životnih strahova, ona o bivšem suprugu ne govori ružno, a nada se najboljem, jer ističe da dete treba da bude uz majku. Nedavno je odjeknula vest u medijima da pevačica Slavica Ćukteraš prolazi kroz pravu agoniju u borbi za starateljstvo koju vodi sa bivšim suprugom Vladimirom Avramovim. To kad je sve započinjalo, tako, sudski da se odvije, da, naravno, mislim, nisam ni u najluđim snovima mogla da zamislim da to meni može da se dogodi. To je takav jedan emotivni udarac, bol, s čim ti mora da se nekako sama boriš, da dete ne primeti, a da ne priča da ne primete hijene oko tebe. Slavica ne krije da se kao majka suočava trenutno sa strahovima. Ja bih slagala kada bih rekla da nekom momentu nije prošlo kroz moje telo pomisao i osjećaj da moje dete nije pored mene. Iako je čitava drama sa bivšim suprugom počela da se odvija još prošlog leta kada ga je prijavila policiji, Slavica i dalje stoji pri stavu o bivšima sve najbolje. Neću reći zato što to je otac mog deteta, otac Viktorije. Nažalost, prlja veš mi iznosimo na sudu. Kako je u jednom intervju izjavila, emocije prema bivšem suprugu su nestale još dok je bila u braku. Nemaš ti emocije, mislim, odavno nema emocije. Nego tu je sad borba za dete, pa dolazimo do toga da jedne stvari gde sam znala da nikad ne želim u životu i to se desilo, to je kada počinješ da ne mogu reći da ti ne podnosiš tu osobu, ali više ti nebitno sve od te suprotne strane. Najveća podrška u čitavom procesu kroz koji prolazio je trenutni emotivni partner. Ja sam njemu samog starta rekla, gle, ovdje izgleda naziru se veliki problemi, nemaš potrebe da budeš ovdje. On je rekao, ne, sad te ne bi ostavio, nema šanse da te ostavim sam u svem ovome. Slavica veruje u institucije i u to da će iz čitave priče izaći kao pobednik i da će ostati sa svojom ćerkom, a za sam kraj nam je otkrila i ko je ona danas nakon tačno 20 godina koliko je na estradi. Slavica Ćukteraš je nekad bila tužna, sada je. I ove nedelje smo bili na dobro poznatoj lokaciji, Beogradskom aerodromu, mestu gde sve naše javne ličnosti možemo videti u različitim izdanjima. I dok su jedni doterani od glave do pete, drugi pak nisu. Neki su nervozni, dok su drugi dobro raspoloženi, a neki večito neispavani, ali ipak srećni, jer je bilo para. Šta se sve ovog vikenda dešavalo na ovom mestu? Sa kim smo se susreli? Ko je ovog puta bežao od nas, a ko je imao strpljenja? Pogledajte u nastavku. Lepo vreme i visoke temperature na mnoge sa javne scene je uticalo pozitivno, pa tako i na pevačicu Ivanu Bum Nikolić, koja je stigla raspoložena i nasmejana kao da se vraća sa nekog letovanja, a ne sa nastupa. Lepa sama, kažu, ne ide pod ruku. Ipak reklo bi se da njoj i te kako ide. I dok su se svi na aerodromu gurkali dok je ona prolazila pored njih, neki su skupili hrabrosti i da joj priđu. Pa kako ona reaguje na fanove koji žele da ostvare kontakt sa njom? Meni stalno tako prilaze ljudi sa decom, pošto očigledno ljudi znaju da ja mnogo volim decu. I uglavnom svaki put ako bi priđu, ja možem moje dete da se slika sa tobom. Meni to preslatko. Tako da naravno da su uvek dobrodošli i
jednog dana ću ja valjda biti majka, pa sam eto, verovatno mi se bliži taj moment čim je meni toliko lepo kad mi priđu deca. Da li to znači da možemo da čitamo između redova? Nisam trudna, ne kažem da sam trudna, nego eto, prosto volim. Mislim, imam i sestričinu koja ima 2 godine, tako da sam stalno sa njom i nekako eto, proradilo je to u meni. Ali se ipak taj majčinski instinkt i kod nje pojavio. Možda mi je izraženiji od kad sam nju dobila, naravno. Mislim, ona je sve onako slatka i mili vezija mene, tako da verovatno ima to svega. Kada smo se već dotakli privatnog života o kom neretko govori, zanimalo nas je i da li kao javna ličnost može naći pravu ljubav. Mislim, sigurna sam da možeš. Ja sam imala sreće da su svi moji partneri bili van tog javnog sveta i prosto sam u svakoj vezi bila srećna, tako da zbog toga ću zauvijek ćutati u mojim vezama, verovatno. Ne sumnjamo da će tako i ostati. I dok je ona strpljivo čekala prevoz, pojavila se jedna novopečena mama. Marija Šerifović nije bila raspoložena, pa je tako i svom vozaču zalupila vrata koje je otvorio ispred nosa i odlučila da sedne na zadnje sedište. Nismo mogli da ne primetimo da je nervozno razgovarala sa nekim, a on je ubacio sve kofere u gepek i krenuli su put porodičnog doma, gde čeka sin Mario. Jedni se vraćaju sa odmora, drugi se vraćaju u našu prestonicu sa nastupa, koje su imali širom regiona. Dobro poznato lice, Sanja Vučić je bila zbunjena i nije primećivala nikoga oko sebe, ali to samo na nekoliko minuta, a onda se dogodio potpuni preokret. Nabacila je osmeh i bila spremna za poziranje pred našim objektivima. Slikala se sa fanovima sa sve nogom na koferu. I za kraj smo i mi dobili poljubac. Reper Nući mislio je da će proći neopaženo, jer je imao kapuljaču na glavi, ali prevario se. I to ga nije omelo da se upusti u debatu sa svojim prijateljima i strpljivo sačeka prevoz do kuće. Ali osim pevača ovog vikenda je bilo i glumaca koji su očigledno imali neki problem. Naime, Stevan Pjale i Ljiljana Stjepanović su bili zabrinuti, ali im je u pomoć pritekao i policajac. Pa kada su sve uspeli da reše, svako je otišao svojim putem. Pesme ovoga puta nije bilo, iako smo navikli na to, ali mi im ne zameramo, jer i oni imaju pravo da imaju loše dane. Slađana Milošević sahranjena je danas na groblju Lešće u Beogradu. Vest o njenoj smrti potresla je region. Prijatelji, rodbina i kolege ispratili su princezu roka na večni počinak. Rok diva Slađana Milošević preminula je 26. marta u Zemunskoj bolnici, a sahranjena je danas na beogradskom groblju Lešće. Porodice i prijatelji okupili su se kako bi pevačicu ispratili na večni počinak, a kapela je bila prekrivena cvećem, dok je pored kovčega stavljena srebrna kruna sa plavim kristalima. Tiho su svirali Slađanine pesme, a među prisutnima su bili brat pokojne pevačice, bivši pevač grupe Generacije 5, Goran Milošević, pevač Dado Topić, Peđa Deboj, Dragi i Žika Jelić, Oliver Mandić, Bajaga i mnogi drugi. Vidno u bolu, Slađaninom bratu Goranu su najbliže pružili podršku, pa su ga u jednom trenutku i čvrsto držali za ruku. Pevač Dado Topić, koji je sa Slađanom Milošević otpevao jednu od najlepših duetskih pesama bivše Jugoslavije, Princeza, oprostio se od koleginice i prijateljice potresnim govorom. Nije bila deo ovog vremena, nadam se da će pevati u Carstvu nebesko, rekao je sveštenik na sahrani. Podsjetimo, Slađana Milošević je rođena u Beogradu 3. oktobra 1995. godine i smatrana ikonom novog talasa 80-ih u Jugoslaviji. Ostaće upamćena po vanvremenskim hitovima. To bi bilo sve za danas. Sa nekim novim pričama o poznatima vidimo se sutra u isto vreme i na istom mestu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.